Danas je 8. januar 2013. godina. Temperatura minus 9. Ovo je jedna čelinja zajednice, to je stroj 1, koji je uzimljen, do sada ga nisam otvarao. Ljudi obično kažu da pametni se uče na tuđim greškama, ali ja želim da se učim nekada i na svojim greškama. Rešio sam da otvorim ovu pčelinju zajednicu, da pogledamo kako nam klube na minus 8 funkcioniše. Zašto? Mnogi pišu o pčelinjem klubetu, kako je, šta je, a nisu, a pišu da košnice, vidite kako pčele na minus 9 izlaze, a košnice zimi ne otvaraju. Znači, kaže ovako, otvorio sam avgusta, pa ću otvoriti tek negde marta meseca. Ovo je to pčelinje klube koje vidite sada kako funkcioniše i kako izgleda sa pčelama na minus 9. Pčele će da se stabilizuju, one jesu ljute, sada to je normalno, ali je neprekladnine. Zašto ovo sam otvorio? Neko kaže treba pčelu uzimiti, zatvoriti od ozgo, sve. Kada zatvorimo, utoplimo uz bejk, stvorimo kondenzat, posle toga otvaramo da bi mogli kada otvorimo da ispustamo taj kondenzat. Znači, sami smo to proizveli da pčeli ne odgovara. Neko kaže bolje zimuje na otvorenoj, neko na zatvorenoj podnjači. Čak i u naučnim krugovima nije došlo do zaključka kada više vidite uopšte ne ujeda, mislim nema potrebe za ujedanjem, kada pčela bolje zimuje, da li sa otvorenom ili zatvorenom podnjaču, još se ne zna. Potrošnja hrane, kaže se ovako, kod potrošnje hrane, pčela manje troši hranu ako utopljena, ako je spoljna temperatura veća. Ne stoji. Možda u nekoj maloj određenoj količini, ali nikako u nekoj količini koja je toliko bitna za preživljavanje pčelinje zajednice. Ja sam ovde stavio ram sa medom, da vidim, i tako to stoji. E sada, šta je bitno kod ovih pčelinjih zajednica, ovo što sa, zbog čega želim sada da otvorim? Neću da normalno da skidam, da zbog čega želim da vam ovo pokažem. Da vam pokažem, da vidite, dobro je, vidite kako. Pogledajte da nije uopšte tvrdo klube na minus 9, da su one iza, sad ćemo da ih pokupimo, jer iste, sad će moj majstor da podigne gore, da pokaže kako sam ja napadnu sa pčelama, ali nema ujeda, a zbog čega nema, ne bih znao da vam kažem. Zbog čega, ne znam, on će malo da se povuče, što sam želeo da kažem. Malo me ometaju želeo sam da kažem sledeće. Nise došlo do zaključka ni sledeće, a to je, da li treba otvorena ili zatvorena podnjača, kada više troši. Pčelinje klube, kaže tvrdo, menja, možda menja konfiguraciju, da se skuplje tvrdo klube i mekano klube, ali ovde ne vidi se, pogledajte, evo su izlaze i ponovo, sad će pokazati kako se vraćaju na poletaljci. Sada će to pokazati na poletaljci kako se vraća u košnicu. Znači da određeni period vremenski pčela može napolje da izađe. Pogledajte sada, eto, zavisi da izađe i sama da, zamisli tu jelame, dobro, da izađe sama i da se vrati. Rezime svega je da nema je jednog... istog stava u vezi prezimljavanja i u vezi pčelinje klubeta. Zbog čega nema istog stava? Nema stava istog da li je poželjno pčelu dobro utopliti ili joj otvoriti podnjaču. Jer u poslednje vreme događa se
ovo je reč o ovom području. Događa se da u Srbiju ljudi unose pčele u podrume kao navodno zbog boljeg prezimljavanja ili u zimovnike. Pa, neku logiku ne vidim. A zašto ne vidim logiku? Ne vidim logiku zbog toga što ovo su temperature koje uopšte nisu velike za pčele. Nisu. Razumem to što rade Rusi na minus 30, 40, minus 50 u dužem vremenskom periodu, ali ovdje kod nas to nema potrebe. I zato kažem, zato sam želeo da otvorim bez maske, bez ičega, bez dima, da vidite na minus 9 kako je pčela, koju aktivnost ima. Da nije tačno da ona čim izleti, čim padne na toj temperaturi, da odmah ugine na košnicu. Da ista može da pređe ili sa rama na ram ili nešto. Da li vidite da ona prelazi? Šta je, znači da je uslov onaj. Kada kaže bilo je mnogo hladno, bilo je mnogo hladno i nisu prešle s rama na ram. Neće preći onda. Ako imaju leglo na ramu, neće napustiti leglo. A inače znači da mogu slobodno da pređu sa rama na ram, jako je spoljna temperatura kao danas minus 9, zato što iste sada leta oko košnice i iste, pogledajte, vraćaju se na svoje mesto, ulaze, evo su po spoljnom, po ramovima. Kapu nisam stavio, da sam imao možda bi otvarao, ali nisam želeo baš premnogo da ih uznemirava. Šta još nisam primetio? Nisam primetio, pošto imam dosta puni podnjači i dosta mrežasti podnjača, mrežaste podnjače su mi otvorene tokom cele zime. Vage nemam zimi zato što mi se ljulju, klate mi se košnice, vage su mi nepristupačne, neadekvatne za pčelarstvo, mislim to su vage pravljenje i onda iste ne koristim, ali sam došao do jednog zaključka, to je kada se vizualno u proleće pogleda, da nema razliku potrošnji gde je bila, gde je u potrošnji meda, reč je o potrošnji, gde je bila otvorena podnjača ili zatvorena. Znači, ako kažemo da je kod zatvorene podnjače društvo tople, u pčelinjoj zajednici tople, a kod otvorene hladnije, to nisam došao do tog zaključka. Možda ima drugi, a to je da gde je zatvorena podnjača i gde je utopljena pčelinja zajednica, da pre krene sa matica sa polaganjem jajarca. To se možda događa. Ne mogu garantovano da tvrdim, ali to se možda događa sa polaganjem jajarca. Jer kod otvorene podnjače možda se odlaže polaganje jajarca. Prema tome, drage kolege, šta sam želeo da kažem? Pre nego što počnete da pišete o klubetu, pčelinje, o bilo čemu, otvorite košnicu, pogledajte kako je, pa onda uzmite, pišite šta je, kako se ponaša pčelinje klube u pčelinjoj zajednici, da li ovo, da li ono. Bez otvaranja košnica, bez ičega, bez saveta, bez pogleda u košnicu zimi, nemojte davati savete. Reč je još o hrani, koliko staviti pčeli zimi, da li treba davati pogaču, da li davati med, sada što mi se jako sviđa, kolege su počele da daju med kristalisan u šećeren, kristalisan med u čarapu, što je jako pohvalno, jako sve, oni koji trebaju da daju pogaču, neka daju, pčela neće uginuti od zime, vidite da lepo leti, vratila se sva, nije uginula, neće uginuti od zime, ali hoće da ugine od gladi. Prema tome, rezime svega što sam došao do moje konstatacije, moj neki zaključak. Dajte pčeli hranu, makar sada i pogaču, dajte joj sve, zaključak je da će uginuti od gladi, a nikako od nečeg drugog. Što se tiče pišemo, dođe nam proleć, uginulo nam društvo, uginulo od nozeme ili od varoja. Pa kako možemo da znamo ako nismo pogledali u ovom periodu šta se događa? Ako nismo posle oksalne kiseline proverili koliko nam je opalo varoja? Pa zar očekujemo da nam društvo prezimi gde je opalo na 1000 varoja oksalnom kiselinom gde je opalo? Pa to društvo ne može prezimiti, to je pčela iscrpljena. Ja bi ovim završio ovo što vam iznosim rečima. To je sledeće. Ovo što sam ja uradio ne morate da uradite. I nema potrebe za time. Ali ima sledeće. Dajmo
da pčeli omogućimo hranu, a gde mi možemo da utičemo na to. Da ju ne uzimamo preko mere, da ju ostavimo sasvim dovoljno da može da prezimi. A što se tiče nozeme, ona će dobiti od loše hrane nozemu i dobit će, lično našim postupkom, evo vidite kako divno leti. A varovu uništavamo na vreme i radimo, ne čekajmo da završni udarac uradimo oksalno. Mnogo je kasno ako mnogo opada. Znači, oksalnom treba uraditi, ali ne u meri da mislimo da nam to jedina bude, jedini rad bude za rad protiv varoje. Hvala na pažnji. Doviđenja, prijatno.